I jao, sad će jebemo Jelena. Pozdrav svima ljudi, Mođa ovde i ljudi, dobrodošli na ovoj klipi ljudi, danas igramo Just Cause 3. Ljudi moji, kao što možete da vidite, gospodin Rico Hernandez ima ogromnu glavu i to je zato što smo bacili neke modove, tako da ajmo da vidimo što možemo dele svi da radimo. Vidite ovo, lepa auto, ajmo da vozimo neki auto. Meni su od uvek rekli da sam ja profesionalizam što se tiče toga. Ljudi, ne zezate se sa mnom, ja sam ovdje profesionalizam. Ti, bega tamo. Bega odavde. Bega ga, što se drži ova žena, kuda je šumahija? Nisam to teo. Nisam ovo teo, pa... Ovo se sad čudi šta se dešava, ne znam šta se dešava. Ćeš ti pokažem ja šta se dešava. A? E, ovo se dešava, BAM! What the fuck, pogodio sam lika direkt, brate. O, sestro moja časna. Evo ovako malo, a? Da vam lijepo kao vam velike glave. E sad te velike glave malo da spojimo. Shit! Prošao vam kroz glavu! Evo ovako, njegova glava na tebe. Sad se... Ode! Šta je bre ovo? Ode! Sestro! Sestro slatka! Jao, sestro, nisam to teo da uradim. Ajmo da pomognem ovim ljudima, potrebna im je pomoć. Gdje ste drugari? Stojte tu. Nemojte dijete nigdje. Znači tako, rata. Započeli smo rat. Ajmo da vidimo koliko će ta rada traje. Vi koliko ti glava. Si spreman da umreš? Ajmo wingsuit malo. A je. Kroz tunel. Ako ovo uspemo, drugari. Ako uspemo ovo sad kroz tunel, mi smo najjači stuntman u igrici. A uspjet ćemo zato što smo profesionalizam. I ljudi, uspjeli smo kroz tunel. Oh my god, ja ne mogu da veram. Evo nas na plaži, plaža je mnogo lepa, ima puno ljudi. Šta ovi rade? Ajmo sad, opa! Wow, vidi ga čigra. Ajmo, šaljemo ga u nebo. Ode lik. Ode, ne vraća se više. E, voliš da pecaš, a? Kako se sjećaš kada pecaš, je ti lijepo, a? Je ti lijepo kad pecaš, jeli? Da te pitam, dađi vam. Je ti lijepo kad pecaš? Ili još lepše kad te ubijem. Morat ćemo nekako da ga pošaljamo u nebo. Kako bi to mogli da uradimo? Ćemo ovako, čekaj, evo ovako. Bacio sam bombu, peki. Ode. Šta kaže? Military vehicle nearby, moramo da spasimo naše ljude. Naravno da ću to da uradim. Nikakav problem nije. Jesu to protivnici? Get in the vehicle. Aha! Ovo su protivnici. Evo, clear hit and protect. Okej, ja sam uzao ovo, ovaj đavo, ja ću sada protektujem od hita. Od hita ću da protektujem sve. A, napadaju nas ljudi. Znam ja neke fore što oni ne znaju. Gde ste? Evo vam. Opa! Nema vas više. Čekaj, ko puca to? Jo, bacili mi bombu, beri. Ljudi, previše akcije, morat ću da koristim nešto posebno za ovo eksplozije. Jer ima neko koji još hoće se kači sa mnom. A, you lost visual contact. Clear and protect. That's what Nico does. Ovaj Nico Rico does. Ajmo, idemo, ulazimo u ovo. Gde idemo sad? 1,12 km, šta je ovo? Pa nećete zadu. A, pa ne može. A. Adios amigo. Stoj sad. A me jure još. Evo, spasili smo ove izgleda. Ljudi, nema na čemu, ja sam uvijek tu da vas spasim. Nemojte da se brinete, Nico, ovaj Rico je tu da vam pomogne i to. Vas pobijem ovako, e sad, ako je moguće, da vas povežem na ovo, čudo. Sve ovako. Okej, ja ću sad vam napumpam glave. Aj sad letite. Aj letite, sinovi moji. Oh shit, svi da letite, ajmo. Dižite ga. Jel može? Nema šanca, ovo mnogo teško, aj će vas pustim. Idite nesanice da vam ne vidim lice. Okej ljudi, treba će nam neko motorče. I jao, sad će jebemo Jelena. Jelenče, došao sam da te jebem, nemoj da bežiš. E, mogu da ga jašem? Ne mogu. Ajmo da će njemu glava da porasti. Kolika mu glava? What the fuck, brat? Okej, ovdje imamo dosta ljudi. I onda da iskoristimo da nam leti motor. Tako da, ajmo tu da uradimo, nećemo da gubimo vreme. Evo ovako, sada imamo dosta ljudi. Šta ćemo sada radimo? Naručimo malo rubber drop. Idemo u... Okej, ubili smo ovog sa motor. Sad će da mu uzmemo motor. Evo ovako, idemo sad tamo. Da vidimo da ima puno ljudi. Ti tu!
Na motor. Imamo još ovdje par čoveka. Njih ćemo isto da povežemo na motor. Ti tu na motor. Ti tu na motor. E, sad šta ćemo da radimo? Kako bi se ubi nos. Ajmo sada da vidimo šta možemo da radimo s ovim ljudima. Pumpajte glave, pumpajte glave, letite u vis, sinovi moji, letite u vis. Ajmo da vidimo da li može još da leti. Ajmo da napumpamo sve ove glave pumpaj. I ode motor, ode. Ajmo vidimo da možemo da stanemo na njega, shit, ne možemo. Evo ga, uvatio sam ga. Ajde, Bož pomozi. Ne, shit. Shit. Shit, shit. Nismo uspjeli, ljudi. Nismo uspjeli. Motor nam je pobegao. Ništa, idemo dole da vidimo da li možemo opet to da uradimo, ali sad ćemo sa autom. Hello there, little fucker. Kolika ti glava? Kako je smiješao kad mu glava polu velika. Okej. Ti! Tamo! Ajmo da vidimo koga još imamo. Evo ga, motorče! Sad ćemo lijepo da smislim. Opa. Tebe tu. Tu. I sad ćemo da sednemo na motor. Pa ćemo svima da pumpamo glave. Tako. I sad idemo kod časne sestre. Pumpamo joj glavu. E tako. Idemo sad kod onih dvoje. Ajmo i ovoj da napumpamo glavu kad smo već tu. E tako. Aha! Sad se već vidi razlika. Ujebem ti život. Ajde, pumpaj ga, pumpaj ga, pumpaj ga, pumpaj ga, pumpaj ga. Evo ga, krećemo! Krećemo da letimo! A? Jel krećemo? Čekaj, treba da ubijemo još nekoga. Shit. Ne mogu ovako. Shit, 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 moram da siđem. Njega, aha, ve sad. Tako! Ne mogu da letim. Ako pustim sve, otišli mi svi ljudi. Šta sam sad uradio, jebom me. Okej, ajmo. Idemo polako. Pumpa i sve sad. Ajmo, moramo sada poletimo ljudi. Evo, krećemo već. Krećemo već malo ljudi moji, dekoncentracija. Ovdje je bitna, ovaj misli koncentracija. Ajmo sad, tebe. Glava mora da se napuni. E sad, spajem, brzo. Opa. Jopa. Okej ljudi, sad letimo 100%. Pazite sad ovo. Pumpam ovog. Pumpaj, pumpam, pumpaj, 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 pumpaj. I sad pumpamo još ovog. Ajde! Diži me sad. Možda treba još da im pucam u glave, ljudi. Ode mi motor! Ne, ode mi motor opet! Nije mi suđeno da letim sa motoru uopšte. Ej, jevi ga. Ajmo da vidimo šta možemo još danas da radimo. O, ćao ženo. Na jedan točak, pazite sad. Na jedan točak i dajemo gas. Na jedan točak i dajemo gas. Pa je sad ovo. Op, stunt svet muđa! Ne, ne, ne. Oh, pa je sad. What the fuck? Da uvatim, da uvatim, da uvatim. U centru, u centru, u centru, u centru, u centru. Evo, guvatiska. Ahahaha! Vidio, ujebote život. A sam ga pukao. Gdje koliko sam poletao? E, to se zove mozik. E, povezujemo. 1, 2, 3, 4. I šta sad radimo? Ulazimo, u stvari nećemo da uđemo još. Ajmo da probamo prvo da ga. Da ih napumpamo sve. Leti, leti, samo tako leti. Koliko ih imamo ovdje? Da ih ima dosta? Ima ih ovdje. Ima ih ovdje. Sve je to lijepo. Idemo. Samo letite, sreća moja. Samo letite. Ajmo. Hajdemo, drugari. Opa. Još malo nam fali. Opa. I sad ćemo i tebe malo podignemo. Jel će da leti auto? I ti ćeš umreš, normalno. Ti ćeš na prednjinu auto da ideš. I ti ćeš umreš. Ti ćeš isto ideš na prednjinu auto. Ustavi. Ti ćeš na prednjinu auto. A šta je ovo, otkačilo mi se sve? Ode! Okej ljudi, to bi bilo to, hvala svima što ste pogledali klip, nadam se da vas video, evo pokazao sam vam čisto da vidite šta znači ovaj mod, znači Bubblehead mod, mnogo je luda stvar.
I eto, malo smo se zezali danas. To bi bilo to. Hvala svima što ste pogledali klip. Preporučite mi neke modove dole u komentarima. I mi se vidimo u sljedećem kapoliku. Pozdrav vas i jop.